I čao ljudi, evo nas ovdje Vuk i Vuk. I danas ćemo sa mnom da pričamo o Lego kockicama. I on i ja smo bili ono kao mali zaluđeni za tim stvarima. I danas zaista postoji puno ljudi koji danas su fanatici, evo jedan od njih je također ovdje. Sakupljač Lego kockica. Reci mi... Onako, mislim, da, dobra je, može se kaže. Ne sad fanatični sakupljač, koliko fanatični onako poštovalac kulture. Definitivno jedna od... Postoji, skoro smo gledali recimo neke dokumentarce o tome kako je krenula sva ta Lego priča, s obzirom da je sve to deluje kao da je bila totalno jedna od najboljih igračaka kad smo bili klinci. Pa jeste. Tako da... U odnosu na sve drugo, definitivno. Jeste, ono, sve, bilo koje franšize, ono, tih nekih, ono, frakcija Lega, ti neki kauboji mogli se spajaju sa nekim, ono, pričom iz grada, indijancima, piratima, vitezima, šta god. Svemircima, podvodnim, ono, istraživačima i sve to. I recimo, da, ono što sam provalio, onako podsvesno vremenom, znači sad, da jednostavno kroz svet sam kroz kasnije, da sam onako hipnotisan Lego kockama, davao više ljubavi bojama, kakve su Lego kocke nekada bile, a Lego kocke su uglavnom bile u tamnim bojama. Mislim, evo dobro, ja sad nisam tako obučen, ali recimo više volim neke tamnije varijante boja, znači ako je žuta, ne svetlo žuta, nego tamno žuta, plava, tamno plava, tamno crvena i sve ono, tamno brown, tamno zelena, a sve podsvesno od Lego kocaka, mislim, te kad sam ih pogledao posle nekog vremena kao jebote da, zato ja u stvari volim te boje. Ali što se tiče tih, mislim, trebalo bi da zaživi to sve kod nas, mislim ne kod nas, nego jednostavno mnogo je dobra igračka i treba je proslediti našoj deci i zato čuvati. A pratiš li ti evoluciju Lego kockica? Pa znaš šta, pratio sam recimo... S obzirom da je to mnogo napredovalo u odnosu na početku. Baš mi kad smo bili klinci to i tad je krenulo da napreduje. Zapravo kad smo mi otprilike prestajali da se time, da kažeš, ajde igramo, tad su, mada ja sam neko ko je dodušao duže, meni su zabavili zbog toga, ali dobro. Ali, tako je, ali kada smo mi stali, tad je to nekako u stvari krenulo da se razvija. Pa znaš šta, verovatno jeste, zato što su krenuli ja sam u neko doba sankcije imao sreće da dobijem od Deda Mraza, taj neki Lego zamak koji je imao neke forice da se, recimo, pomoću štapa i kanapa kao, recimo, da ima mehanizam gde se pokretna vrata spuštaju i podižu. I kako se zove, mislim, takve neke stvari, takve neke idejice su verovatno unapredile. Sad postoje ljudi koji su profesionalni dizajneri tih Lego setova i sve to, imaju nisam mogu da verujem, Ameri koji imaju cele, recimo, podrume sa gomilama kockica gde oni prave, cela kutija jednog istog dela jedne iste boje, pa druga kutija je isti taj deo u drugoj boji, pa mislim, neki ljudi ne mogu da uđu u sobe, znaš, neki recimo vole, Lego Star Wars i ti gledaš, cela soba, 50 istih setova, razumeš, i sve to, i ovi u komentari u fazonu, kao dajte ljudi, kao napravite, kao sad, kao pravi, kao Lego Rad zvezda i tako sve. Sve mu super igračka, treba će našoj deci, kao... Treba će našoj deci, a mene, evo da ti kažem, veže dosta uspomena za to. Kao, na primjer, jedna od tih je, pa da se ne lažemo, krali smo i jedni od drugih, samo tako. Ja dođem kod njega, pokradem, on dođe kod mene, pokrade me, razumeš, ja vidim, nema mi pola stvari, odem kod njega mi pola stvari. Nisam baš Lego kocke krao, ali dobro. Krali smo. Ali dobro, ludi klinci. To mi se dešavalo, ali dobro, to je sad lepo uspomeni sve ostalo. Tad se naljutiš. Da, tad se naljutiš na nekog što ti ukro. Dobro, sad je to drugačije. Ja sećam jedan naš drugar, neću da imenujem koji. Moj brat je došao sa jednom onako, kao onaj Egipat, onaj avanturisti, znaš taj set Lego kockica i doneo je. I mi sedimo, igramo se, u jednom momentu ja primetim, to jest kad je taj naš drugar otišao, posle pola sat vremena, ajde, primeti taj moj jedan brat koji je došao, kaže, pa meni nema pola ovoga. Ništa, ja posle 2 dana kod tog druga, kad sve to kod njega.
I dobro, onda ja njemu, onda on opet meni i tako. To je recimo sad onako lepo uspomeni, slatko je to ostalo. Slatko, a? Slatko kao je nekad ostalo. suze. Kad se plakalo. Sve u svemu, nisam se preterano bavio. Ali izvini što te prekidam, jedna od tih čari Lego kockica je upravo bilo to što smo marnjavali jedni drugim. Da, dobro. Definitivno. Moram da priznam da nisam bio deo marnjavanja Lego kockaka, ali da, to se na druge načine, zabadanja žvaka po trafikama, znaš kao ta dečija hrabrost i ispitivanja šta je dobro i nije. Dobro, šta god, mislim, glupi klinci. Ali, da, svet Lego kocaka je stvarno divan. Stvarno je divan, ljudi koji su ih smislili dok je to došlo do... To je iz Danske, jel? Iz Danske, da. Valjda ide koren je bio leg god, što kod njih znači igraj se lepo, ili tako nešto. I to je prvo čovek pokušavao da napravi, prvo je bio tipa drvodelja koji je pravio neke stvari od drveta i onda mu je u nekom momentu sinulo, nešto mu je, da mu je izgorelo valjda sva to drvo i onda je bio u fazonu daj drugačije, pa je kao napravio te čikice i sve to, mislim čikice napravio te neke kocke i samo mu je, neko mu je dao neki random lik na nekom putovanju na brodu mu je rekao kao super su ti ove kocke, ali nešto samo tu fali nekakav sistem, znaš kao spajanja svega toga i onda je on skapirao jebote sistem i onda su se napravile te Lego kocke koje i dan danas su prilike u nanometar precizne da bi mogle da se spajaju i sve to. Tako da, mislim, za mene su Lego kocke umetničko delo, ko to pravi. Koliko se neko slikarstvom oduševljava, toliko je meni ovako. Inače, danas imaš jako puno ljudi, to znaš sam, ne znam da li ti spadaš u to, koji su kolekcionari zapravo Lego kockica i koji stvarno, to je ozbiljna stvar, skupljaju, imaju mnogo tih, kako da znam, setova koji su tad bili, oni to sad imaju, čuvaju, drže nekim vitrinama i to sam vidio, oduševio sam se, stvarno mnogo ima. Jeste. A sad? Pa sada je, mislim, ja ne znam, sada je, čini mi se da je pažnja dece malo poremećena, da im se odmah guraju kompjuteri sa vrlo jakim i zanimljivim igrama, tako da ja mislim da dete od 5 godina već ima svoj Android i klikće ga. Pa ima, da. Čega sam ja protiv, ja mislim da bi detetu uopšte video igre i sve trebalo pokazati u nekoj 6. i 7. godini, malo kasnije, a ne kao naš. A reci mi, ja sad stvarno ne znam, nemam decu, doduše nemaš ni ti, ali šta misliš, jel se današnja, hvala Bogu, ali da li misliš da se današnja deca igraju sa Lego kockicama kao što smo mi, ili ih je upravo taj Android okupirao totalno? Pa mislim, znaš šta, okupira ih nešto što je zanimljivo, mislim, te stvari, ja ne mogu da garantujem za mene da bi imao ljubav za sve te neke razne stvari, da smo mi imali te neke tako zanimljive telefone i sve to, nego jednostavno manje stvari bilo i onda ne znam više kako ni to da, nisam kristalizovao misli na tu temu, ali u svakom slučaju, život je bio takav kakav jeste i nema tu promene i sve sad da pričamo šta bi bilo kad bi bilo, jebi ga. Ali u svakom slučaju treba im pokazati, što se mene tiče deci, treba davati igračke, treba ih učiti muzici od ranih godina, treba ih voditi da trče, da žive to fizičko i tako dalje. A kako ti se sviđaju ove nove Lego kockice? To je sad totalno drugačije. Pa, znaš šta, sad su, mislim, od skora se meni čini da su oni dobili čak i varijantu da prave, ne znam, dobro, mislim, Star Wars postoji, čini mi se dugo, ali recimo od skora sam video ninja kornjače, Lego kocke i tako nešto. Tako da, sigurno da su svetovi kompleksniji, ali Lego kocke postoje, čini mi se, od 50-ih. Pošto sam video čak neke setove zamkova koji su baš nešto matori i koji su baš primitivni, čak za to doba kad sam ja imao taj zamak, a kamoli sada, ko zna šta se smišljaju i ko je sve, imaju ljudi koji se ozbiljno bave tim dizajnom
malo sam odlutao, šta beše tačno, pitanje još jedno. Ja se ne sjećam, ali dobro, nije bitno. Evo ti sljedeće pitanje, koji ti omiljeni set bio? Meni su oni gusari. Aha, izvini. Meni su gusari bili. Ne, gusari, htio sam da kažem za ovo prošlo da je postojalo recimo dosta tih tema, postoje uvek recimo grad, mislim uvek, nemam pojma, od 90-ih, grad, pa ne znam, neki tamo prijatelji, tipa neki putovanja, pa neki kao malo avanture, pa neki vitezovi, pa neki pirati i tako. Mislim, i postojale su one duplo Lego kocki za decu i one tehnik kao malo za naprednije. Samo jedina razlika što je nekad sve to delovalo da je kao baš za klince, a sad recimo ima setova koji se preporučuju 16 plus deci. Tako da to je dosta čudno, ali mislim, ja se sećam da smo mi glavno igranje Lego kockama je bilo, pa ne znam, to. Pa mislim, zavisi do lične evolucije i svega toga, ali do 5. 6. razreda osnovne. Kod mene je to kasnilo i baš sam imao traume, ali su me sve živi zabavali. Dobro, brate, bolelo te ovo, mislim. Pa, meni je bolo. Da. Tad je bilo neprijatno. A reci mi... Ne, hoću ti kažem, pošto su postojale davno te sve teme, mislim i dalje postoje, nisu mogli mnogo da prošire, aj napravili su neki Ninjago svet sa nekim ninjama, ali ne znam sad Harry Potter, ajde sa evolucijom ovih filmova, ali kao franšize i dalje postoji taj City, i dalje postoje vitezovi, i dalje postoje gusari. To dalje sve postoje, da. A ko ti je omiljeni taj? Pa uvek, mislim, meni su dve omiljene bili ti gusari i te neke Robin Hood setovi, kojih je samo par bilo. Oduševio sam se kad je jedan ortak baš isto iskomentarisao, mislim, poznanik nije ortak, bio u fazonu kao i mene su kao uvek privlačili baš ti gusari, baš ti Robin Hood, ja rekao, pa to je to. Meni se desilo, kad sam bio klinac, sećam se, mnogo sam volao te vitezove isto i te Robin Hoodove, čini mi se da to bi bilo u kombinaciji jedni i drugi, nebitno, i znam da nisam to imao. Sećam se, neka žena mi je došla kući i kaže, pozdravljam me, mada se uopšte ne sjećam nikoga u pitanju, kaže, nešto mi je rekla, samo želi sine, kako je rekla, samo Žarko želi ono što želiš i desit će ti se. To su već ozbiljne životne filozofije. I ja se sećam da sam ja to stvarno Žarko želeo, sutradan ta žena je otišla i ostavila mi je baš jednu tu kutiju Lego kockica veliku. Kako je ona saznala, verujem mi da mi nije jasno, jer ja baš nešto to nisam nikome komentarisao, to je stvarno bilo nešto što me je to ostalo. Ta žena je blago, ta žena je duša, ozbiljna duša, treba nam još takvih ljudi, mislim, ne ljudi koji ostavljaju kocke, nego ljudi koji ispunjavaju drugima ozbiljne želje, ali ono što me fasciniralo, nije nikako mogla da zna šta ja želim, kako se to desilo, čudo neko, neka viša sila, šta god, ja se sećam, veliki pozdrav za nju, mada ja ne mogu da setim koju pitanju, to je mnogo davno bilo. To je neka random žena, što bi rekli, slučajno je bila u prolazu. To je baš slučajnost neka bila, ali veliki pozdrav za nju. Seća se da plava bila, to je sve što se seća. Svaka čast, evo i od mene pozdrav nepoznatoj baki. Tako, ne, nije baka bila. Pa dobro, sad je baka. Da, sad jeste, da. Tako da, eto, to je to što se tiče Lego kockica. Jeste, Lego kocki su stvarno... Ja mom detetu to zaobići neću. I čuli ste, i ako vam se dopao video, share, like, subscribe. Pratite Vuleta. Pratite Vulevu, ćao.